I pozdrav svima ljudi, ja sam Stovatik i danas ćemo da igramo Speed Builders. Da, znam da mi ne ide dobro, ali dosta ste mi tražili, pa dobro, probat ćemo opet. Okej. Nemoj da mi daš nešto preteško, Gwen. Gwen? Okej, please, nemoj. Ne. Ne, znači 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ali 8, what? 3, 4, 7, 7, okej. Ovako, ovako. Ovako, what? Aha, ovako, dobro. Ovako. Ovako. Onda je... Ovako. Ovako. Bila sam blizu. Pa da, bila sam blizu. O, pa bila sam blizu, stvarno sam bila blizu, okej. Znala sam kako da uradim, samo ovdje, okej, dobro. Idemo dalje. Jej. Ovo sam već... Okej, 1, 2, 3, 4. Okej, mislim da ovo umem. Mislim da umem. 1, 2, 3, 4. Wow, kako sam puno stiga da uradim. Ispašćemo. Ja ne verujem koliko sam pogrešila. Toliko sam sporo, moram malo mišlje da si ovdje stavim. Mi spadamo. O ne! Okej, dobro. Samo moram mišlje ovdje da si stavim da lakše okrećem. Okej, sad smo spremni. Ovo je to, okej. 1, 2, okej, ovo sam preradila. 3 puta 2, to jest 2 visinu, okej. Yes, perfect match, okej, dobro je. Super. Okej. Okej, u sredini onda jedan, okej. Znači crvene su ovdje. Yes, okej, jeste, okej, dobro. Dobro je. Ali okej, prošli smo dalje, smo jedini perfect match, jesmo. Imamo čak i šanse da pobedimo. Ušli smo u top 2. Ulazimo u top 2. Yes. Yes, imamo neke šanse. Ako ovo pobedim. Ako pobedim ovo. Ništa toga. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ok, 4. Onda ovako, ovako. Ovako. Ne, nisam stigla. Please da sam više uradila. Ne. Mislim da je više uradio od mene. Ajde, please. Please. Ne! Ne. Okej, Gwen, prošli put si mi izneverila. Sad nemoj, sad budi dobro, okej? Ne okreći mi leđa, Gwen. Gwen, pogledaj mi u oči. 1, 2, 3, 4, okej, 4, sjećam se ovog, okej. Okej. Onda ovdje. Ovako, bili su villageri. Ovdje i ovdje. Valjda. Mislim da nećemo ni spadnemo. Mnogo njih uradilo mnogo manje od nas. Tako da 100% ostajemo. Nije perfect build, ali dobro. Mislim niko nije dobio perfect build. Mislim da smo mi čak i najviše uradili. Ne, on je bio uradio najviše. 2. Onda 2 i onda još 2 gore. Ovo neće da bude dobro. Imamo nešto ovako. What? Nije baš izgledao ovako. Uopšte nije izgledao ovako. Ali dobro, mislim da ćemo da prođemo dalje jer mislim da neko manje uradio. Yes, okej. Gwen. Aha, okej, Gwen, u redu si, dobro. Mislim da si opet bolesna, ali nisi. 1, 2, 3, 4. Okej, znači 4, dobro, ovo je lako. Valjda lako. I mislim da nisam dobro. Da. Previše visoko sam stavila. Trebalo ovo je za manje, ovo se ide sve dole. Ali mislim da prolazimo dalje. Mislim da prolazimo dalje. Da, prolazimo dalje. Super. Ove životinje mi nikako nije dobro. 1, 3, onda 2 i onda iznad ovako. Okej.
Šta sam uradila pogrešno? Ne. Ne znam šta sam uradila pogrešno. Aha, what? Meni se čini da je isto. 50... Na pogrešno mjesto sam stavila noge. Noge su bile ovamo. Dobro, nismo ispali. Na pogrešno mjesto sam sve izgledala, ali dobro. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. I ispašćemo, zato što nema šansi da ovo bilo ovako. Ovo sigurno nije bilo, jap. Nije bilo ni blizu, ovo je bilo sa ove strane, Ispašćemo. What? Ok, nismo ispali. Super. I ovaj villager uopšte nije stavio ovdje. Ne znam kako nismo ispali, ali dobro. Ok, 1, 2, 1, 2. Unutra je Blaze. 2 puta 2 i onda ovdje. Ok, ovo lako. Ovo mogu. Ali mislim da... Ne. Mislim da ćemo da ispademo. Nisam stigla da uradim sve. Super. Snovatik. Da. Hvala, Gwen. Ok, Gwen. Budi dobra prema meni, Gwen. Ok. Hvala. Ok, 1, 2. Ok, ovo mogu. Ovo je bilo ovako, meni se čini. Nadam se. Ovako. Boom. Yes, perfect match, ok. Ok, znači ovdje je wooden. 1, 2, 3, ok. Boom. Perfect match. Ok, dobro nam ide, dobro nam je krenulo sad. Too spooky for me. Ok. Ovo ostaje vadle. Ok, pumpkin je tamo. Hajdemo prvo ovo. Ovako. Nope. Šta nije bilo u redu? Nemam pojma. Nemam pojma što sam pogrešno radila, ali okej. Okej. Ljubiš se s crvenom onda ovako. Okej, ovo nije teško, ovo mogu. Super. Super. Snovatik je eliminisana. Super. Jej. Ok, Gwen, please nemoj Gwen da mi radiš. Ok, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, what? 5, ok, 7 imamo. Nisam stigla. Dobro, mislim nećemo da ispademo. Nadam se. Jer ipak, dosta smo uradili, 80%, ok. Ne ispadamo. Ok, dobro, ne ispadamo. 6 igrača je bilo samo. Ok. Neko vjerovatno izašao. Ok, ovo sam već pravila. Samo treba da spamati 1, 2, 3. Gde su ove? Onamo i onamo. Ovdje meni se čini da je bila. Idemo na podzol. Tako. Ovako. 2, 3, 4, 5. Ovako. Ovako.
ovako, ovako i ovako. Yes, perfect match, ok. Ok, znači bela je ovde. Sa strane ovde su villageri. Ok, u sredini je cake. Dobro. Jedan ovde, znači bela je ovako. Onda ovde je bilo jedno, ovamo, ovde, ovako. Nisam stigla da stavim villagera. Ali mislim da on gore uradi od nas. Zar ne? Zar ne? Nisam vidjela koliko posto smo imali, ali okej. Mislim da smo prilično dobro ovo uradili. 1, 2, 3, 4, 5. Ok, 5. Ja se ne sjećam kako je ovo išlo. Ne ovako. Ne, sam... Bravo. Bravo, Snovatik. Oba dvoje su dobili perfect build. Haha, super. Gwen. Gwen. A me čuješ, Gwen? Nemoj ovo da mi radiš, Gwen, okej? Hvala, Gwen. Dobro, ovo nije teško. Znam, okej, super. Ovde. Ok, trebala sam ovako. Perfect match. Smo jedini. Jedini smo dobili perfect match, ok. Mislim, nemam ništa protiv, to je super. To znači da imamo neke da imamo neke šanse. Nadam se. Nadam se, please, da imamo neke šanse se popeti u Gwen. Zar ne? Gwen. Valjda. Ok, ovo lako. Samo treba da spamtim da je villager. Hvala. Ja sam prilično sigurna da je bio samo jedan villager. What? Stvarno bila 2 villagera. Ok. Nije bio ovde. Nemam pojma gdje je bio drugi villager, ali ok. Aha, bio je... Nemam pojma. Vidim gdje je bio. A bila sam ga tu stavila i nije mi bio perfect match. Nema veze, i dalje idemo dalje. I dalje idemo dalje. Home for Horsey. Nadam se da je bilo ovako. Please, ne spadnemo. Please. Yes. Ovo je lako. Ok. 3. Bum. Perfect build. Dobro. Ne, ništa se ne vidi. Ok, crvena, naranđasta, žuta, zelena, plava, ljubičasta. Crvena, naranđasta, žuta, zelena, plava, ljubičasta. Ok. Po redu nam je stavljeno. Po redu su nam oni sami stavili. Dobro, perfect build. Ok, ovo znam. Ok, perfect match, smo prvi smo. Yes. Znači ovde. I belo, crvena, bela. Gde je bilo ovo? Ne, nisam stigla, nisam znala gde je bilo ovo. 18%, please. Yes! Dobro. Bela, plava, bela, crvena, bela. Aha, ovako. Bela. Ništa toga. Please. Budite neki loši, please. Nope. Yes! Oh my god. Ok, imamo šanse. Ok.
Draw my thing pravimo. 1, 2, 3, 4. Ok, bela, crvena, naranđasta, žuta, zelena, ok. Ok. Nešto nisam uradila dobro. Aha. Ništa nisam uradila dobro, ništa nisam uradila dobro. Ne. Ne mogu da verujem. Oh my god! Na pogrešnom mestu! Na pogrešnom mestu izgradila. Yes! Oh my god. Yes! Napokon! Oh my god. Napokon! Hvala vam što ste pogledali ovu epizodu Speed Buildersa. Yes! Ako vam se svidjela, obvezno stavite like, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Doviđenja!